Ja sam Ana Ilić, takmičarka kluba za dizanje tegova Niš. Aleksandra Brokić i Ana Ilić državne su šampionke u dizanju tegova, predvodnice novog talasa i novih tendencija ovog sporta u Nišu. Prelepe mlade devojke ruše stereotipe o ovom kao pretežno muškom sportu. Iako su u različitim klubovima, Ana u klubu za dizanje tegova Niša, Sanja u klubu dizača tegova Naisus, imaju mnogo toga zajedničkog. Zanimljive hobije, vrhunske trenere, a iznad svega ljubav i posvećenost sportu u kojem opstaju samo oni uporni, odvažni i jaki. Ja sam Lola Ignjatović, a u Novim idolima predstavljamo vam dizačice tegova Anu i Aleksandru. I Sanja i Ana do dizanja tegova stigle su zaobilaznim putem. Sanja je bila sprinterka kojoj su proricali blistavu atletsku karijeru, a Ana talentovana odbojkašica predodređena da u tom sportu uspe. Za te, ali i za mnoge druge sportove, teretana i dizanje tegova neizostavni su deo pripremnih aktivnosti. Sudbina je htela da ove mlade dame sebe pronađu baš u ovom sportu, u kom se sportista nadmeće sa težinom, ali i sa samim sobom. Kad si počela da se baviš dizanjem tegova? Pa moj prvi susret sa tegovima je bio dosta ranije, jer sam se bavila atletikom i u atletici smo imali deo dizanja tegova, samo malo drugačiju tehniku. Tako da to je bilo to. Krenuli smo da radimo pre nekih 3 godine sa dizačima tegova da bi jačali muskulaturu i ja sam se vremenom zaljubila više u ovaj sport i postala više, sve uspešnija, sve jača, tako da sam se preorijentisala potpuno sada na dizanje tegova. Dizač, mora da ga spomenem, i trener sadašnji Spasić Milan je vežbao u teretani na Paliluli, koja je sada na svu štetu zatvorena, i on je tamo primetio, ona je dolazila sa atletičarima i rekao joj da je vidi i da bi mogla sigurno da postane i da bude državni prvak. Sanja se razmišljala i posle par dana je rekla da želi da dođe, čula je za mene, čula za Nenada, za nas sve, došla, upoznali smo se, tu je ostala i to je to. Na Anin ulazak u svet tegova uticale su okolnosti, neke lepše, neke manje lepe. Svet tegova sam ušla tako što sam posjetila tatu kad sam bila mala u teretani i onda sam videla kako to momci dižu tegu iznad glave, to mi sve je bilo fascinantno, ali eto, ja sam trenirala odbojku i eto, vremenom je došlo do toga da se zainteresujem, da priđem tate i kažem, tata, kako to ti mene nisi pitao nekada dođem da dižem tegove ili nešto? I on kaže, pa kao nije to toliko za devojke i ja sam rekao bi da volala da probam i eto, da ne bi volio i on da ponovo mene trenira i tako da malo jačam, što zbog odbojke, što zbog sebe, da malo kilažu sredim i eto, ja završila na takmičenju, državnom takmičenju i osvojila drugo mesto tada. Pančica se bavila prvo odbojkom, igrala je za školu, igrala je za klub, međutim onda se meni desila jedna nesreća i onda videla je da ja patim za dizanjem tegova zato što jedno 3-4 godine nisam bio u tom sportu i onda je nekako je došlo, osetio sam i ona je sama došla i rekla, tata, ja bih da dižem tegove. I onda smo tako i krenuli. Zahvaljujući njoj ja sam ponovo krenuo da dižem tegove. I onda je tako ponovo i klub krenuo, klub za dizanje tegova Niš. Polako je krenula, ona je onako konstitucija, jedna jako dobra jedna devojačka konstitucija, a počeli smo u jednom podrumu gore na Paliluskoj rampi, naš onako spartanski, baš bilo je i hladno i vruće, i, znači bez ikakvih uslova, samo podijum jedan mali kod jednog našeg prijatelja i samo tegovi.
Pa bilo je otprilike ovako šipka, samo šipka i ja sam trebala da izvedem neke pokrete. Samo mi je rekao od jedne tačke do druge tačke ti trebaš da dovedeš teg. E, kasnije je onda se to dovodilo u neku bolju vertikalu i složenije su onda vežbe bile kasnije. Ančicu je pokazala jedan zavidni nivo talentovanosti za to. Talenat za dizanje tegova posjedovale su i Sanja i Ana. Težine su im u krv ušle pri prvom naporu da se savladaju. Aleksandra, zašto si izabrala ovaj sport? Izabrala sam ga jer je po meni jedan od najlepših sportova. Iako mnogi pričaju da nije za žene, ja baš smatram suprotno da je izuzetno lep sport i da se najbolje telo izgrađuje sa ovim sportom. Prošlo je jako malo, možda 3 meseca vrh glave onako da smo trenirali. Tata je došao jednog dana, kao idemo na takmičenje u Loznicu, tad i tad. Kao, eto, spremamo se i idemo da se zezamo, tako je bilo. Prvog takmičenja se sećam, to je bilo posle nekih 3 meseca mog rada, konkretno tegova. Tada sam bila druga na državnom prvenstvu, srebrna medalja. Sasvim fino sam nastupila s obzirom da mi je bilo prvo takmičenje, ali tu su mi bili rezultati daleko slabiji nego sad. Na to prvo takmičenje ja sam se potpuno posvetila tomu neko. Potpuno me je obuzela zato što izaći na podijum i dizati sam za sebe nekako, svi navijaju za tebe, neka baš velika podrška je i on to mi je tu. Prvo takmičenje mi je bilo trzaj 43 kg, mislim da mi je bio izbačaj 67. To je u istoj kategoriji u kojoj sam i sad, do 63 kg telesne. Sad su naravno daleko mi je veći, sad mi je veći trzaj nego što mi je bio tad izbačaj. Trzaj mi je 72 kg, izbačaj 95. Stvarno sam napredovala jako. To je sve išlo sa tehnikom, kako smo savladavali tehniku, tako su sve lepši pokreti bili, sve precizniji i težine su same rasle, naravno i kako sam ja jačala fizički. To takmičenje je bilo nekako ono koje se najduže pamti, koje ću pamtiti celog života. Svako je za sebe posebno, tu je bila eksplozija nekog emocija i svega. Meni lično možda najdraža medalja do sada, prošle godine u Sarajevu, kad sam prvi put izbacila 90 kg, jer smo onako dosta dugo jurili tih 90 kg. Sad je naravno to već premašeno, 95 imam trenutno, tako da je... Trebalo bi, da. Nadam se već na narodnom takmičenju da će biti stotka. Sa prvim medaljama postalo je jasno da dizanje tegova Sanji i Ani nije samo prolazna stanica. Ređala su se pobednička postolja. Ana je od univerzitetskog prvaka stigla do državnog šampiona, a Aleksandra do državnog prvaka, ali i do rekorderke Srbije do 58 kg. Rezultati su stigli nakon ozbiljnog rada, ali i zahvaljujući vrhunskim trenerima. Vojislav Ilić Čarli, Anin otac i trener, sinonim je za dizanje tegova u Nišu. Nacionalni trener, vlasnik prestižne master licence A+. Sanjin trener, Veselin Jakovljević, višegodišnji je državni rekorder u apsolutnoj kategoriji, nekada višestruki državni prvak, a danas pomoćni trener reprezentacije Srbije i nosilac profi A licence. Mnogo učim od njega, konstantno. Znači mi jako, imamo također i Nenada Kužića koji je rekorder u 94 kg i do 105 kg. Od njega mi isto mnogo znači jer ja gledam tehniku od njega i pokušavam koliko mogu da iskopiram, tako da stvarno je perfektan i mnogo mi znači što imam lično pored sebe u teretani takve primere od kojih stvarno mogu da naučim kako treba. O Sanji kao čoveku mogu sve najbolje da kažem, znači ima sve što je za neko, za normalnog čovjeka, za mene neke osobine koje su ljudske, koje mi sada kad sedemo i kada razgovaramo, pričamo, bi trebalo svaki čovjek da ima. Što se tiče dizanja tegova i sporta, ona je maksimalno posvećena,
neke stvari se uče brže, neke se uče teže. Ona je generalno imala jedan problem, a taj problem je bio što je ona došla malo kasnije u dizanje tegova, vežbala je atletiku, da kažem, to je jedna prednost, pa zato sad može da se bavi dizanjem tegova. Inače, da je došla u 24 godine na dizanje tegova, mogli bismo samo rekreativno da se bavimo. Imamo malo tu nesuglasica, ali to je jedno stasavni deo i kasnije završi se treningu, sad sutradan to u tome smemo, šta je bilo na treningu i tako. Ja kao trener ne mogu da budem zadovoljan, ali sam sretan što moja čerka diže tegove tu tako zajedno sa mnom. Ona je prvak Srbije, ja se nadam, mislim da može mnogo, mnogo više, međutim tu je sad i škola i uslovi i ja ne mogu da treniram s njima svaki dan, znači ja sam tu samo tri puta nedeljno, tako da polako ulazim to i nadam se da će i rezultati biti bolji. S njegove strane, da, on se ponaša kao trener, ali ja nekako opet ne mogu to, ipak mi je tata nekako, slobodna sam da mu nešto kažem, možeš biti drugom treneru prećutala, ali ne znam, vežbam na tome malo da onako u energiju koju navira u mene, on hoće mene da isprovocira da ja usmerim tu energiju ka tegu i da on samo izleti gore, a ja ovo malo sam onako. Ali u svakom slučaju dobro funkcionišete kao dvoje. Da, naravno. Pa ja ne znam, ja bih volio da se sastanem i sa Geom, na primjer, da vidim kako on sa svojom čerkom. Pa ima tu svega. Znači, ima tu i ljutnje i pozitivne i negativne energije na treningu, ali tako, ali to je sve nekako normalno. Odnosi dve šampionke posebna su priča. Jedna su drugoj podrška na takmičenjima. Pa i ne čudi kakvo mišljenje imaju jedna o drugoj. Ona je stvarno divna devojka koja je među najboljima u Srbiji i eto, ja joj samo želim da što više uspeha i da ispuni ono što je zacrtala i tako da se vidimo zajedno na nekom velikom takmičenju. Ana je pre svega izuzetno dobar čovek, izuzetno kvalitetan takmičar. Družimo se na takmičenjima, družimo se i privatno, razmenjujemo iskustva sa takmičenja i sa tegova, sa treninga i ovako privatno, tako da stvarno sve najlepše i želim i sve najlepše i puno uspeha. Pa za nju bih rekla da je to jednostavno brzina, posjećenost i stvarno ta neka energija, onako, ne znam kako to da opišem, ta ljubav prema tegovima, jer i ona je kasno isto krenula kao i ja za time i stvarno je onako utušenjena, mislim, zajedno smo nekako svemu tome i ono, podrška smo jedno drugoj. Šta su ti rekli mama i tata kad si odlučila da se baviš dizanjem tegova? Pa rekli su što i svi drugi, gde će žena u tom sportu, gde će žena u dizanju tegova, ali kako vreme ide, kako sam sve uspešnije i sve srećnije u ovom sportu, i oni su zajedno srećni sa mnom. Naravno da dizanje tegova ne zaustavlja u razvoju. Uostalom, da je tako, Veselin Jakovljević ne bi bio visok 2 metra, a Ana i Sanja ne bi bile vitke i lepe kao što jesu. Jeste, nešto se promenilo. Ima dosta devojaka koje se bave i u Srbiji. Kod nas je generalno dosta još na niskom nivou što se tiče ženskog dizanja tegova, ali iz godine u godinu to raste i nekako više su devojke za to da rade muške stvari nego li muški. Muški su nekako postali lenji i nekako nezainteresovani, sve bi to nekako olako da shvate. Mislim da će kroz 2-3 godine, u skorije vreme, da bude baš žensko dizanje tegova u Srbiji dosta naprednije i razvijenije. Ima nas dosta i u Nišu, i u Beogradu, i u Vojvodini, i iz drugih gradova. Tako da to mi je isto drago što smo razbile malo tu taj neki tu, da, tako je, tu famu da svi dizači moraju da budu, ne znam, debeli i kako već, tako mislim da imamo težinske kategorije, žene su od 48 kg do preko 90, tako da nije, može da se dizati tegovi i biti lepo građen. Ima sve je više, sve više želje za time i vidi se da
tu velika ljubav, stvarno, da su spremni svega, da se odreknu da vežbaju, da rade. Pa pazite, u dizanju tegova, pet vrsta, znači fizičkih svojstava sportista, brzina, snaga, izdržljivost, okretnost i gibkost. Znači, to dizač tegova mora. Jer videli ste malo pre da mora da drži teg iznad glave u položaju, u totalnom čučnju. Znači, tu svi mišići rade, koncentracija, balans, sve je to u punoj funkciji. Generalno je prelep sport, ja uživam u njemu i svako ko stvarno samo treba dopustiti sebi priliku da krenete malo da osetite, da se bavite ovim sportom, da vidite koliko lepi, koliko može da se uživa. Da li se osjećaš zdravo i snažno? Da, to je upravo najlepši deo ovog sporta, što se svakim treningom osjećaš sve snažnije i snažnije i sve zdravije i sve bolje. Dizanje tegova je sport gde se razvijaju svi mišići, gde čovjek mora da bude koncentrisan, gde se razvija mozak, znači kompletna jedna ličnost. I tu se čovjek bori sam protiv sebe. Jedno je prvenstvo sveta da se borite protiv drugog ili takmičenje neko, ovde čovjek sam protiv sebe. I ovde, dizanje tegova je jedini sport gde sudija ne može ni da pomogne, ni da odmogne. Znači, ili si digao ili nisi. Klub za dizanje tegova Niš rodonačelnik je ovog sporta na jugu Srbije. Inače, danas u Nišu postoje tri zvanična kluba. Niš, Legionari i Naisus. Klub traje već 7 godina, mi smo nekada bili, ja sam potekao iz kluba dizača tegova Niš, pa smo se odvojili i evo tu imam Nenada, imam Sanju, imam Nemanju, imam Duleta, imam momke, da kažem, koji su već na granici da ostavljaju sport. Mnogo je teško kod nas, što se tiče mlađe, pa populacije svega, da nađete novu decu, da zanovite, a vreme je da već o tome, ne da razmišljam, nego da radim na tome. Niže kategorije, znači sa telesnom težinom, oni mogu ranije da krenu. Ovi sa većom telesnom težinom kasnije. Znači, i ovo nije sport dece, znači ovo nije kao gimnastika da počinjete u 8 godina. Neke zemlje kao Rusija, Bugarska, Turska, oni kreću sa tim, ali mi nemamo dovoljno uslova i nemamo takvu bazu i nemamo ni takve stručnjake. I tako da kod nas od 14 godina se počinje sa dizanjem tegova. Idealno bi bilo da se krene sa 11-12 godina, ali do tada bi već trebala da se nauči tehnika koju već dizač treba da primenjuje i da radi. Zašto? Zato što tada deca neka ranije ili neka malo kasnije kreću u svoj razvoj, znači u pubertet, i taj sam razvoj da se iskoristi za razvijanje snage i eksplozivnosti mišića i svega ostalo, cele muskulature. Omiljena boja. Crvena omiljena. Žuta. Omiljeno jelo. Mafini, iako ne bi smela mnogo da ih jedem. Jagode sa šlagom. Hobi. Pomaganje napuštenim životinjama i bavljanje humanitarnim radom. To je nešto što me ispunjava jako pored tegova. Hobi, dobrovoljni vatrogasac. Omiljena životinja ili ljubimac? Pas i imam svog ljubimca. Omiljena životinja, ljubimac, delfin. Muzika koju slušaš? Muziku ne biram. Sve što ima lep ritam, tako da svu vrstu muzike. Muzika, neki rock, strani. Omiljena knjiga. Knjiga Harry Potter. Skoro sam pročitala od Hermana Hesse Siddhartha, eto to mi je onako malo. Film. Gospodari prstenova. Ne znam, Gospodar prstenova, Harry Potter, ne znam. Omiljeni glumac. Morgan Freeman. Ryan Reynolds. Glumica. Od glumica volim zgodne glumice, tako da ću da odaberem Jessica Biel. Omiljena glumica, Sandra Bullock. Sportski idol. Od sportskih idola, pa ima ih jako puno. Od muških bi recimo izdvojila Lašu Talahace, a od ženskih Juliju Kalinu.
Ovo je sportski Lidija Valentin, sada olimpijska pratnja u dizanju tegova. Za vrhunske rezultate neophodan je marljiv rad pod stručnim nadzorom. Sanja i Jana svesne su da se do uspeha jedino tako stiže. Koliko često treniraš? Trenutno imamo treninge 4 puta nedeljno, traju oko 3 sata otprilike. Treba dosta da se radi, stvarno mesecima, godinama. Kako ko savlada, nekome ide nešto brže, nekome nešto sporije. Treba dosta da bi se ta tehnika lepo, da bi se lepo napredovalo, da bi se izvelo kako treba. Pa potreban je rad tokom cele godine. Znači, svaki drugi dan mi treniramo 4 puta nedeljno, treba bi možda više, ali eto jednostavno kad si tu trebaš da daš sve od sebe i da iskoristiš svaki pokušaj da uradiš pravilno i dobro. Kako slađuje sport sa ostalim obavezama? Pa jako dobro, sve ostale obaveze sam izbrisala da bi se samo ovim bavila. Tako da nemam druge obaveze. Najbitnije je postaviti prioritete i upravljati se po svemu tome. Dakle, ono što je najbitnije, to se radi, to se ne zapostavlja, ovo ostalo je koliko se stigne, kad, šta može, tako da, to je. Aleksandra i Jana svestrane su ličnosti, ali da bi se sve stiglo, prioriteti moraju da se znaju. U samom vrhu je dizanje tegova, ali se ne zapostavlja škola, a jako bitnu ulogu igraju i hobiji. Tekstu one prave težine, ali prvo, ja govorim prvo fakultet i da ona postane svoj čovek, da ima diplomu, ona završava sad zaštitu na radu. Studije sam završila sam visoku poslovnu školu. Trenutno bavim se pre svega dizanjem tegova, to su prioriteti, a pored toga nešto radim, nešto što me ispunjava, a to je pomaganje napuštenim životinjama. Tako da tim nekim humanitarnim radom, hranjenje pasa, zbrinjavanje, koliko god mogu sve što je do mene radim, jer to je nešto što stvarno mi daje, pruža neku dodatnu ljubav i dodatno zadovoljstvo. Ja sam dobro mi vatrogasac. Eto, preko fakulteta za zaštitu na radu, ekipa jedna je prepoznala moju spremnost, fizičku spremnost i pozvala me da budem deo vatrogasne ekipe koja je predstavljala Srbiju na vatrogasnoj brigadi, na vatrogasnoj olimpijadi u Austriji. Tada je bilo i u Francuskoj. I evo, već 6 godina sam ja dobrovoljni vatrogasac. Ima nas 10 u ekipi, to je sjajan tim. Dosta smo toga prošle, sa njih par sam čak i gasila neke šumske požare i što neke intervencije koje su bile jako zanimljive i koje su me to održale svih ovih godina da budem deo te ekipe. Volila bih možda da budem deo vatrogasne brigade Niš, ali za sada ne primaju devojke, ako bude konkursa, bit ću prva. Kada postoji odlučnost i pozitivna energija, kao kod Aleksandre Prokić i Jane Ilić, sve je moguće. I jedna i druga skromne su na rečima, ali svesne da granica za njih ne postoji. Sanje svakog takmičara jeste da ode na neko međunarodno takmičenje, da i roditelji možda gledaju na televiziji ili jednostavno, eto, da bude u tom setu vrhunskih sportista, da može jednog dana možda da prenese nekom dalje svoje iskustva, da pomogne nekom da bude isto jednog dana bolji. Najbitnije je da ja iz sebe izvučem maksimum koliko god mogu i koliko moj trener smatra da mogu, tako da trenutno je naredni stepenik da se izbace tih 100 kilograma, koje ne bi trebalo da budu problem u jako brzom periodu. Međutim, sad svi mi bi najviše voljeli neku veliku medalju, evropsku, svetsku, e sad do nas je da maksimum od sebe damo na svim poljima i da se potpuno potrudimo, tako da sad kako bude bilo, to je sve sad i do drugih stvari. Van teretane, Ana i Aleksandra su atraktivne devojke koje bi svojom pojavom daleko dogurale i na izboru lepotica. U teretani, međutim, dešava se neverovatna transformacija. Njihov izbor su težine i tegovi. A kada je napor stvar izbora, onda ništa nije teško.